ovaj rezultat je po meni očekivan, po svemu onome što se dešavalo poslednjih godina u Francuskoj i po onome na koji način je Emmanuel Macron vladao. Po meni, iako on je jedan izuzetno hrabar predsednik, možda jedan od najhrabrijih predsednika u poslednjih ovoj novoj francuskoj istoriji, međutim, njegova politika je bila malo arogantna prema francuskom narodu koji ga je na ovaj način malo i kaznio. On se suočavao sa velikim brojem kriza kao što su žuti prsluci, penziona reforma, protesti poljoprivrednika i veliki protesti prošle godine dela populacije koje dolaze iz imigracionih krugova posle ubistva dečaka od strane policije.